skoro smo stajale zbog devet žena koje su devet nedelja ubijene u Srbiji. Ja dolazim sama, dolazim sa koleginicom, dolazim takođe. Mi smo iz te velike mreže protiv nasilja koja postoji u Srbiji. Dolazimo iz Leskovca, iz Dimitrovgrada, iz Vlasotinca, iz Niša, takođe, ima nas ovde dosta. Pozvala bih ljude iz Pirota da se okupe u većem broju. Mnogo nas je ovde malo, pola nas iz drugih gradova. Znači, svaki put kad se organizuje protest mora da nas bude mnogo i mora da idemo od jedne do druge institucije. I moramo da kažemo institucijama da oni moraju da rade svoj posao. Kada bi se svaka žena koja se obrati za porodično ili partnersko nasilje sagledala u celini i njen problem, do ovakvih situacija ne bi dolazilo. Znači, mora da se odvoji vreme za svaku i svaka mora da se shvati ozbiljno. Kao što rade nevladine organizacije koje se bave podrškom ženama. To je razlika, ali to zaista mora da pređe, ta vrsta odgovornosti mora da pređe i na institucije i na njihov rad. Ovde imamo jedan transparent koji stalno držimo, a to je zahtevamo da femicid bude prepoznat kao posebno krivično delo. Femicid je ubistvo žene samo zato što je žena. I najčešće je upravo ubio muž, partner, bivši partner, sin, onda, znači ljudi sa kojima je jako bliskom odnosu u svojoj sopstvenoj kući ili evo na sred ulici. Mi zahtevamo da se o ovom jako ozbiljnom problemu ozbiljno i pristupi, da naša država pristupi ovom problemu ozbiljno. Onda kada budemo imali krivično delo, onda će se verovatno svi mnogo ozbiljnije ponašati i raditi stvari da do ovoga ne dođe. U Srbiji o tome koja žena je ubijena, koja devojčica, koje dete je ubijeno, statistiku vodi Autonomni ženski centar i FemPlac od skoro. Znači, ne bavi se institucije time. Preko 400 žena od 2010. 400 žena je ubijeno od strane najužih muških članova porodice. U koje naravno imaju povjerenja. Znači, žene, žrtve nasilja inače treba da se obraćaju i institucijama i nevladinim organizacijama, možda nama, da se nama odu do institucija, ali institucije mora da radi svoj posao. I ovo su strašne stvari. Devet žena u devet nedelja u ovoj godini. Znači, to mora da se stane. Ja vas zaista pozivam da budete u mnogo, mnogo većem broju, a mi ćemo doći posebno iz ovih gradova koji su blizu, Niš, Vlasotince, Leskovac, Beograd. Doći ćemo da vas podržimo, ali ovo mora da preraste u ozbiljan protest i u ozbiljno brojčan skup. I treba da obiđemo i ostale institucije.